Ja. Evo, sad ću vam predstaviti. Ovo mi je matično jato. Sad ću vam predstaviti neke najbolje periode. Evo, ovaj. Nije ovo. Sa vremen ga opiši. Još malo mater, evo. Dobar. Ovo tiče mi je ovo prvi put 4 sata i 30 minuta prvi put kad je krenuo da leti. I ovaj tiče ovo je sin. Ovo su tati sin. A tati. Ovo mi je jedan od najboljih golubova ovdje. 7 sati i 40. Da, beše 33 minute. Da. 7 sati i 43 minute. Da, tu je 3, 6, 8 ih imam u maticu, ja to pola ovako. Jedan sam mlad golubara. Sad ću da vam predstavim, ovo je uvamo sa ove strane, tu mi je priplod. Sad ćemo iz priploda, ne? Evo, ovo su mi pisi. Ovo su mi sve pisi iz priploda. Ajde. Ovo su mi sve pisi iz priploda. Treba nekadašnjeg šampiona da vam predstavim što je sada. Nije više u formi. Ispao je iz forme. Ja sam 533. 3, to je ovaj. To bi bilo to.